ッセージ。Na trećoj listi ćemo biti mi, nezavisni, pojedinačni, inokosni advokati Novog Sada. I želim svima da im poručim da promene dolaze. Sa srećom te. Sada bih zamolio vatrenu koleginicu Milicu Mitrović. Jedan aplauz za Milicu. Milica je bila aktivna na protestu protiv ZPP-a, na protestu protiv onog, nazove, autentičnog tumačenja ili kako god, i sada na ovom protestu protiv VKS-a. Izvolim. Hvala. Advokati, dobar dan. Dobrodošle sve kolege koje obavljaju ovu našu časnu advokatsku službu u svim gradovima i mestima van Beograda. U tom smislu, dobrodošli u ovu našu prestonicu. Pre dva meseca obećali smo da će na svako urušavanje ustavnog i pravnog poretka advokatura reći ne. I da će advokatura svaki pokušaj urušavanja ustavnog i pravnog poretka u ovoj državi sankcionisati. Stoga, evo nas danas tu. To što su danas sudnice prazne, to što nije pravna pomoć pružena u stotinama predmeta, isključivo ste, gospodo, iz Vrhovnog kasacionog suda za to odgovorni vi. Da možete da menjate stavove na uštrb pravne sigurnosti i na štetu ovog naroda. A tako neće ići. Svojim stavom od 16. septembra ove godine, između ostalog, rekli ste da osnovni sudovi, viši sudovi, apelacioni sudovi, da niko ne zna pravo, a rekli ste i da vaši stavovi izgleda ničemu ne vrede. A rekli ste i da vašim stavovima očito ne smemo verovati. To da vam ne smemo verovati, to nam je potpuno jasno, zato smo danas ovde. Da vas podsjetimo da vaša odluka mora biti garant pravne sigurnosti. Tako je i nikako drugačije ne može biti. Kako god budete okrenuli svoj stav, ako je 200.000 bankarskih predmeta u sudovima, onda to znači samo jedno. 200.000 puta je povređen zakon na štetu naroda. I na jednu stvar još da vas podsjetim. Generacije kojima danas sudite, to su oni ljudi koji su u decenijama mnogo toga preduzeli da bi ova država postojala i da bi postojao njen ustavni i pravni poredak. Ovakvu nepravdu ovom narodu ne možete priuštiti i svaki put će vam advokatura reći ne. Stoga, tu vašu dopunu kao nepostojeći institut procesnog prava najbolje bi bilo da povučete u najkraćem roku. Živela advokatura! Hvala, Milice. A sada jedan veliki pozdrav za našeg kolegu iz Leskovca, Dušana Mitića! Poštovani koleginice i kolege, eto i meni je danas pripala nezahvalna uloga da vam se
sa ovog mesta obratim. Kažem, nezahvalna uloga, jer znate, mi smo advokati. Nama je mesto unutra u sudnici, nama nije mesto na ulici. Ali, prinuđeni smo da pravdu tražimo na ulici. Jadna je zemlja u kojoj advokati na ulici ostvaraju pravdu. Danas su to banke. Pre toga su bili rezervisti. Sljedeće će biti šta? Dnevnice železničara, ne znam ja. Koliko košta pravni stav, jer sve u ovoj zemlji na prodaju, znači može se kupiti i pravni stav, i diploma, može se kupiti i pozicija, i čast, i ugled, i obraz, dokle više? Prestupne borbe. Na pitanje kolege da li želim da se obratim skupu, rekla sam pa mogu ako imam šta da kažem. I imam zaista dve poruke. Jednu za vas i drugu za sudije. Što se vas tiče, zaista sam srećna kada vidim koliko hrabrih ljudi, koje lično znam, vidim na jednom mestu. I ne znam da li vi znate, ali ovo jeste objektivno jedna velika snaga. Snaga volje, snaga principijelnosti. I želim da vam kažem, da vas podsjetim, odnosno da sva prava koja mi danas uživamo, uglavnom se nismo mi za njih izborili. Kada sam se ja rodila, već je negdje pisalo da imamo pravo na život, na okupljanje, na slobodu misli, veroispovesti i tako dalje. Danas mnogi od nas misle da su to zagarantovana prava, a svaki dan vidimo da nisu. Iz dana u dan, svaki dan je jedna nova bitka da se neki dostignuti nivo prava smanji. Ako su to troškovi obrade, ako su to reke, ako je bilo šta, neka budu okidač da se usprotivimo ne samo smanjenju ljudskih prava, nego da u dostignutom nivou i vremenu u kojem živimo ih imamo i više. S tim u vezi, ja ne znam kada će da se završi konkretno ova tema. Ja zaista neću da komentarišem dopunu vrhovnog stava koji je doneo Kasacioni sud pre par dana, zato što po svemu što sam ja ikada učila na fakultetu, zna se hijerarhija pravnih propisa, propisi niže pravne snage ne mogu derogirati propise više pravne snage. Odluke, pa i Narodne banke Srbije, ne mogu derogirati zakone. Kada su u pitanju primjene evropskih direktiva na koji se Vrhovni kasacioni sud pozvao, drago mi je ako su počeli da prate praksu Evropskog suda. To znači da će nama biti sve bolje ako bi tako trebalo da bude logika. Međutim, hoću samo da ukažem na jednu nelogičnost. Nema veze, možda je sve dogovoreno u više koraka. Jedan korak je stav, pa onda predstavnici komore zamajavaju advokate, pa ako to prođe, prođe, a ako ne prođe, onda da vidimo šta ćemo da radimo. E sad, ja vas zato pozivam kao jedan ovako dodatni performans za ovaj naš današnji protest. Ko želi da mi se javi, da odemo pred taj njihov, pred tu sednicu upravnog odbora u pet, pred Dečanske, da napravimo jedan špalir, jednog toplog zeca da napravimo, da ih dočekamo lepo na toj sednici i da im pokažemo jednu zahvalnost za sve ove njihove godine, kako su nas uspešno vodili, sarađivali sa ministrom. Jednu zahvalnost za sve ove njihove godine, kako su nas uspešno vodili, sarađivali sa ministarstvom, kako su lepo bili partneri. Ne daj Bože da se advokati slože. Mi tada možemo sve. Postavit ću vam pitanje na koje verovatno već svi znate odgovor. Da li verujete... U više koraka. Jedan korak je stav, pa onda predstavnici komore zamajavaju advokate, pa ako to prođe,
koliko zapravo pored